Brine nas svakako svakog normalnog čovjeka to dokle smo mi došli, koliko mi više ne shvatamo ni život, ni šta je dobro, ni šta je zlo. Više ne znamo ni gde treba da učimo, ni ko treba da nas uči. Ne shvatamo da se deca uče od majkine dojke pa preko vrtića, osnovne škole, srednje škole pa nadalje. Vi kad razgovarate sa vaspitačicama, učiteljima, nastavnicima, profesorima, pa i akademicima, samo vidite zblanuta lica. Ništa im nije jasno. Nemaju pojma gde treba, šta da se radi. Niko od njih ne zna. Ne znaju ni vaspitačice, oni dobiju program A, B, kažu američki program, treba učiti ninja kornjače, ko će koga da jaši na vrtiću, to se ne zna. Koja prava ima tamo, niko živ ne zna. Majke su ostavile decu, otišle da rade, sad su političke, imaju na političkim funkcijama. Sad su im gornje usne deblje, pa i političari, nisu samo pevačicama. I samo pitaju sa radnog mesta da li su deca još uvek tu. Da li su kod kuće. A nekad nisu, a oni i ne znaju gde su im deca. Dakle, mislim da smo ispustili potpuno iz svojih ruku svoju budućnost i da ne razmišljamo o tome, osim što smo zabrinuti, a priroda znatno utiče najviše na srce i na dušu i na mozak. I nije čudo da smo počeli da obaramo rekorde i da smo sa zadnjih mesta počeli visoko da se kotiramo i po broju srčanih ili kardiovaskularnih oboljenja. Ali da to se događa u celom svetu. Nismo jedini. To je jedino utešno. Srbi nisu jedini koji ne znaju šta hoće i ne znaju gde će. Jedino što vide da se sve to ruši pred njima, da zaista više ne treba biti uman pa da se shvati da više nema resursa, da čak eto automobilska industrija nema od čega da živi, a danas je Nissan, koliko znam, 8,5% radnika otpustio. I tako idemo u tu sve neizvesniju budućnost, umjesto da nam bude u budućnost sve izvesnija, budući da smo mi pametniji smo od svih prethodnih generacija, ali može sa nama. Mi smo pametniji i od svih iz 13. i 18. i 19. i 20. veka. Mi smo u 21. veku. Jedino što tog 22. neće biti ako mi nastavimo ovako kako razmišljamo. Šta nismo sve regulisali? Pa nismo regulisali, recimo, partijski sistem. Imamo partijski sistem koji je ovde uveden, ja se sećam kad su govorili, 1988. godine, savezni sekretar za narodnu odbranu, gospodin Veljko Kadijević, nas je pitao članove kabineta šta mi mislimo o višepartijskom sistemu. Sad možete da zaključite kad najumniji čovek vojske koji ima sliku u prirodnoj veličini, opet govorim sliku da znate, kad kažem slika mislim na fotografiju, znam ja šta je slikarstvo, šta su fotografi. Dakle, ima fotografiju u prirodnu veličinu u West Pointu, znači što je završio sa desetkom. Kad on pita nas, potpukovnike i majore, šta da radimo sa tim više partijskim sistemom, jedini koji mu je rekao, svi su nešto rekli da treba da se uvede, to je ipak novo, demokratske, što je znam, jedini koji je bio protiv toga, ja sam bio. Zašto? Pa rekao sam ovako, vi imate varijantu, ako ga prihvatite, onda smo propali. To je sigurno da ćemo propasti, jer nam uvaljuju taj sistem Amerikanci, ali vi nikako ne vidite da se odmah nudi jako mnogo stranaka. I čim je mnogo stranaka, to je gotovo, to je piši gotovo, ali ili propalo. Ali ako imate ono što Amerikanci rade, onaj lažni demokratski sistem, sa klackalicom od dve partije na vlasti, to je super. Zato što te dve partije imaju isti cilj i one se samo klackaju.
i oni zapravo imaju fiktivni višepartijski sistem, ali nemaju stvarni. A mi smo ko mulci otišli u stvarni. I otišli smo u to da je, tada sam rekao, pa mogli smo, ajmo da napravimo bar, ako već moramo, znači napravimo malo partija, pa da one budu bez prefiksa. Da ne bude ono mađarska, srpska, ovakva i onakva. Može da bude recimo jedna demokratska, jedna socijaldemokratska, jedna reformatorska, šta je znam, radikalna. Ali ne može da bude srpska radikalna, srpska socijalistička, srpska ova, pa mađarska, pa ovamo, pa onamo. Jer odmah će to da odu više stotina i to se dogodi, više stotina. Znači, više stotina stranaka to podrazumeva da niko živ ne može skupiti taj narod i da ga usmeri prema jednom cilju.